znači ja sam srce veležat. Sigurno. U svakom smislu mogu to za sebe da kažem, a to će vam potvrditi i ostali svi. Pa ne znam, možda ovo što je od prošle godine što je urađeno, znači Veleš kao Veleš postoji tu, ne znam o nimi od kada postoji, kakav je bio, nisu znali mnogi, rekao sam vam, znači do prošle godine sigurno 70% ljudi, aj sad ćemo smanjiti neke 60, ne zna ni sada kako izgleda naša planina. Dok nije počela izgradnja toga, načula se neka priča, radi se neka ferata, znači neka riječ koja je nepoznata, pravo da vam kažem, ime nije, to u početku bilo ime ferata, no šta je to ferata? I onda su mi objasnili ti koji su objasnili. Znači krenuli smo u tu priču, u planinu, ljudi su našli sponzore, našli su momke sposobne za to da odrade. A ja što sam radio, ono što sam, što kažem, što sam mogao da im uradim, jedino je bilo da im kažem kuda da krenu, odakle, da je dovezem do najbliže dokle mogu, no, može vozilo, da i sačekam tu povratku kad se vrate nakon 10-12 sati na stijeni, 2 sata hoda do ferate i 2 nazad ili više poslije umornog dana, da dođem po njih, da pričam s njima, da se družimo, da danima, to je trajalo danima, mjesecima, ne znam nija koliko je već to, ta izgradnja trajala, da im pomognem ovdje kad su organizovali kamp. Tako, možda da su mene pitali, ja bi napravio neku manju, da se mogu i ja odmah popet ova ferata, nije za svakoga, ja to stalno ponavljam, nije za svakoga. Ali i ove godine imao plan da se rade neki radovi, ona će se malo dodatno još urediti, postavit će se nešto nogostupa, znači da bude malo pitomija, ali izazovna, u svakom slučaju izazovna. Nije popeta jednom, ima sigurno do sada, pa možda isto stinjak ljudi da izašlo zadnje. Ona je kasno otvorena, loša je bila zima. Zimski uspona, da li je iko popeo zimu s ove zime, ne. Jer vjerovatno bi ona bila popeta u februaru, u martu, aprilu, sigurno bi bila popeta da nije bilo te nesretne pandemije koja je blokirala bila sve, pa i ovdje, znači i to je ona blokirala. Preporuka za sve one koje žele da dođu u Veleš i da se penju, pogotovo feraton, jeste da se jave na vrijeme, imaju kontakti do koje se može doći, kako da dođu do ovdje, da ne dolaze nijukom slučaju po nekom vremenu, neka poslušaju savjeta kojim ja kažem da ne dođu. Trebali bi da se jave, barem da dobiju neka upusta ako hoće da ih prihvate, ili meni ili ljudima koji su radili na izradi toga, oni su sigurno još bolje upućeni u stanje i mogu im dobro predočiti sve to kako je tako. Ako im ja kažem, nemojte dolaziti da prave sustav probleme svakome, znači neka i samo u punoj borbenoj opremi za planinarenje i alpinizam, znači samo tako, nikako drugčije, ne ova planina, a i svaka ima svoje prednosti i mane. Ja kad sam to pročitao, čuvar ferate, i ja sam se nasmijao, vjerujete, ali možda ispada tako da jesam, u neku ruku da jesam, nije neko, znači, inače sam čovjek pored koga svi ovdje koji dođu moraju proći, da li se ja njima javim ili ne, ali vidim ja njih svi, ja sve njih vidim i za sve znadem. Sve je pod kontrolom i oni, u neku ruku može se i reći, znači, jeste čuvar ferate, ima izgradnja ferate i svi ostali, znači, ta manifestacija koja je bila tada i koja će biti i ove godine, i to će sigurno da pređe jednu tradiciju koja će biti sigurno šira i šira. Znači, ona, to treba da bude jedan okidač, kako ja da kažem, znači, treba da bude jedan okidač za sve one koji mogu i trebaju da ulože ovdje neka sredstva da se nešto pokuša napraviti, nešto smještajni kapaciteti, da li neki kampovi, da li nešto, znači da jednostavno da ova planina zaživi, naravno ne narušavajući okolinu, okolina da ostane onaka kakva je, očuvano, sačuvano, ono nek ostane kako je tako izvorno, ali pokušati da se uradi nešto je sigurno ovo dobra prilika i ovdje bi moglo da radi i možda više ljudi, i desetina ljudi ili ne znam nija, da je napraviti neki sadržaj ovdje, da se, znači, svi ti ljudi sa strane, onaj kad dođe iz, šta ja znam, iz Hrvatske, iz
Srbije i Crne Gore, nebitno otkuda, on će kupiti ili će kupiti vodu ili paklicu cigareta ili domaću rakiju ili će nešto. Znači, uglavnom pruža, otvara neke šire mogućnosti za oni i samo to što će se još raditi. Ovo nije završena priča, ovo je početak priče, sigurno.